da ulazimo u final što se tiče jutarnjeg programa Jutar na kvadrat i naravno da ja obožavam da postaje, da kažemo, malo ozbiljnije teme, pređem na još ozbiljnije teme, kako to kažem, obavezno, neobavezne teme i sa mnom je žena koja je napisala bestseller prošle godine, tako ili prošle godine je bio bestseller, da, i ove godine bestseller, dakle, roman nosi naziv Misterija crne žene, ali kod nje apsolutno nema nikakve misterije, zato što ona vrlo transparentna, uvek kaže ono što misli, što zna i što osjeća, i ona je sa punim pravom po meni proglašena u zemlji Srbije za multimedijalnu ličnost, žena koju vole, koju ne vole, niko nije ravnodušan kad je ona u pitanju, izaziva pažnju gde god se pojavi, Vesna Vukilić-Vendi, multimedijalna ličnost, dobro jutro, dobar dan, dobrodošla. Dobro jutro, kako je bila dobra najava? Divna najava, divno jutro, tako deluje sve onako, prosto sa onom ljubavnom energijom. To su, ljubavna energija nije isto što je ova klasična energija. Tako da, ali najava ti je fantastična. Iz glave. Tako je, jeste. I ono što je važno, lepo si ti rekao u najavi, ne vole, ne mogu svi da te vole. I ne treba. Naročito mene. I niti mi treba aplauz sa suprotne strane, jer taj aplauz bi značio da sam ja poklekla i da prosto češem uši onima kojima ne treba da se češu uši, a ovde je zaista borba za ljudske duše. Ljudske kvalitete. Tako je, mi se spašavamo ovde, prvo spasiti živu glavu, ali kod pametnih. Mene vole zaista samo pametni. Tačno, i hvala Bogu da je tako. Ali, ono što mi je neverovatno, napisala si roman Misterije crne žene, koji je zaista bio bestseller prošle godine i ove godine bestseller, i negde si, kako ti kažem, pokolebala sve tvoje koleginice koje se isto bave pisanjem i, dakle, literaturom, tako mogu da kažem. I nevjerojatno da žena koja je napisala roman Misterija crne žene nijednog momenta nije u toj meri mistična. Vrlo si transparentna. Imaš ti dozu misterije koja je kod tebe uvek, dakle, prisutna, ali ti si vrlo transparentna. Jeste, pa prosto čovek je slojevit. Ne možemo da budemo, stvar je u nijansama. Nije ništa crno i belo. One najtananije niti, najtananije nijanse, to je ono od čega je moja duša satkana. I naravno, ključna stvar je da li si u istini ili nisi. Ali čovjek mora da bude mističan. Nikad otkriven. To je parola i postulat koji je važan i za život u porodici. Za sve, bukvalno. Ne možemo da iznosimo sve na tacnu i to uopšte nije mudro partneru, odnosno mužu iznositi, pa nije mudro onda ni familiji iznositi, pa onda nije ni drugim ljudima, komšiluku, publici i tako dalje, zato što to ljudi mogu da zloupotrebe. A u ostalom, zašto bi neko znao moje korake unapred ili ono o čemu razmišljam? Kažem, to treba tako da bude zakon za sve. Međutim, ljudi se istrčavaju. Ja isto umem da se istrčim, ali ne ono u smislu nepromišljeno. Ne, nikad nisam nepromišljena. Umem da kažem, tako je to da kažem, pa onda da se to zloupotrebi, pa onda idem u plan B, pa režem glave i tako to. Nije nikakav problem i to, jer ja volim da se ništa ne zloupotrebljava. Ako pođemo od sebe da ja ne zloupotrebljam, onda mora i ona suprotna strana da bude ta. Bili smo svedoci, dakle, nikad gledanije emisije Amidži Show, u kojoj si ti gostovala, između ostalog, i Maja Marinković je bila, Dragan Marinković Maca, ali tako, i ne znam ko je bio ili bila četvrta gošća ili gost. I bila još jedna emisija na televiziji Pink, kod moje koleginice Jovane Jeremić, da si isto bila u studiju sa Majom Nikolić, da, i Milošem Teologom, je li tako, Stojkovićem. E, ono što me zanima, pratiš reality program Zadruga, ušao je Zola, opet je aktualna tema Zola, Miljana Kulić, pa si negde, kažem se, kroz emisiju Amidži Show dotakla Maja Marinković i, što bi se reklo, letelo je perje. Je li imaš neki komentar, sad su se malo slegli utisci na tu temu Maja Marinković, na temu koje su bile goruće posljednje dve, tri nedelje u zemlji Srbije. Da, pa to su sad zaista uvek goruće teme, jer ovde je leglo nekih mediokriteta i ti mediokriteti pokušavaju zaista kao oni divlji ljudi spušteni iz nekog
iz neke Rupčage, kao neka divlja plemenska zajednica, da prosto osvoje prostor. Imaju tu okolnost da uopšte reality daje tu neku široku sliku, odnosno široku bazu njihovog oglašavanja. Ne zato što reality njih ceni, to je ključna stvar, nego što zaista ne bi bilo zanimljivo da nema i takvih mediokriteta. Međutim, ti mediokriteti, jer uvek je većina takva, pričamo o realitiju, ali sa zaista unezverenim pojedincima. E sada, kada dostignemo tu, kada vidimo da se ta crvena linija dodirnula i kada vidimo da sad postoje đavo imani ljudi u realitiju, nije sad problem, to možda bude malo i zanimljivo, kada eto, postoje ti neki unezvoreni, tako menjaju te muškarce, pa eto, kao, to je dobro, mislim, nije dobro za narod, ali u kom smislu bi bilo dobro kada bi novinari i uopšte ta sedma sila, kada bi njih posmatrali onako kako treba da se posmatraju. A to znači, ne može anti-junak da bude junak. I ne može đavo iman da bude anđeo, a anđeo da se tretira kao đavo iman. Znači, tu je došlo, u tom procepu leži zapravo naš sunovrat. Jer smo počeli da mediokritete tumačimo kao neke kredibilne osobe. Naravno, to kod naroda ne može da prođe, ali kako ono Gebels kaže, 100 puta ponovljena laž već ispira. Da, da. Eto, to je ključna stvar. Naravno, vrlo kod mene takve stvari, da ne mogu da prođu, nego prosto to sečem u korenu. I to je dobro, to je fantastično, ali je tragedija što sam ja jedina. Ko se bori, jel? Ne, svi drugi šuškaju iza leđa, pa jeste, pa super, pa javljaju se, pa kao neka si, pa baš je to kao, ej, trebala si još. Nije stvar u tome trebala sam još, nego sve sam ja uradila što treba da se uradi, nego što su ti drugi trebali da se oglase i da kažu što treba da, mislim, da kažu to što treba da se kaže. Međutim, igram slučaju, ti znaš da ja tebe neizmjerno volim i tako i pratim tvoje emisije. Hvala puno. I sve te neki gošće, većina, skoro sve, koje dolaze kod tebe u emisiju, uvek te krajnje đavo imane instance nikad ne okvalifikuju kao đavo imane. Nego uvek nešto pobegnu i tako, zbog čega? Sad, prvo zato što one nemaju tu taj instančan nos, nemaju, nisu u istini. Neću da nabrajam na koje osobe aludiram, sigurno na neke koji imaju velike preglede kod tebe, na to mislim. Dobro. One nikada neće to da kažu, jer i same nisu baš toliko sigurne da je to tako, a s druge strane neće da se zameraju. A što to znači? To znači da su ipak kukavice. I onda je tu problem... A ti to ne voliš? Pa ne da, nemam problem, nego prosto to mi je misija da se đavo imani seku u korenu i bacaju, kako kaže Bog, u oganj. Tako da, ali je tragedija ta što ovi drugi nemaju tu, nemaju damu, što bi rekli, nemaju, nisu sposobni za to, a busaju se u prse i tekako dolaze tu kod tebe i pričaju o nekim brojevima, o ciframa, o ovome, o uređenju na zapadu, o tome kakvi su tamo kriterijumi, zašto smo mi doživjeli ovamo da je sunovrat morala i tako, ali ih nema nigde kada trebaju da iščupaju takve mediokritete. To nisu mediokritete, to su brojeve, to su zaista brojeve zadnjih stanica. Već posle toga ne postoji ništa, to je već đavo imano. Znači, tu ne postoji ni lečenje. To ne može da se leči, Uroše. To se završava tamo, tu se izvodi egzorcizam. Ali što je najtragičnije, do toga je došlo njihovom, da ne kažem, u jednini pa onda u množini, zlobom, zavišću. I sad se nameće pitanje, kako su se ti tako zli ispilili? Otkud ti zli tako, sa takvom tom dozom mržnje, pa otkud tolika pakost kao nikada do sada? Međutim, mislim da, i to zaista tako mislim,
da negde ti pakosni su i tekako jahali i ranije, ali se nisu toliko ekranizovali. I čak ih ima i na estradi. Ima ih. I čak su ti sa estrade zaista njihove prababe, pradede i mame. Da. Duhovne. Jel mogu te postaviti samo jedno podpitanje? Ono što se isto u medijima posljednje dana vrlo često provlači kao tema je svakako sledeće godine koncert na Ušću Svetlane Cece Ražnatović i Jelene Karleuše. Pa i u nekom od svojih intervjua Jelena Karleuša rekla kako će ono obezbediti da Ušće ove godine, odnosno sledeće godine, bude pokriveno besplatnim kartama i da ona želi da okupi mnogo veći broj ljudi nego što su statistike pokazivale kada je reč o Ceci Ražnatović. Naravno ima svoj stav, ja Cecu mnogo volim i to prosto nije tema razgovora. Mene zanima sad da imaš priliku da odeš na Cecin ili Jecin koncert. Gde bi pre ti otišla? Pa to su prvo, ja ne idem na koncerte te. Zaista ne idem. Čak ni, evo recimo, Jašar, koga izuzetno, koga najviše cenim od muških pevača, on je prosto bez konkurencije. U svakom pogledu je jedan ozbiljan gospodin, u svakom pogledu gospodin, pa nisam išla. Tako da, neko ko ima to što meni prija, tu mušku muziku, ja volim malo više muške pesme nego ženske. Jaka energija. Jaka energija i meni kada se peva u kafani, pevaju se muške pesme. To je super. Koja ti je omiljena ovih dana, Vesna? Kada čujem da muškarac peva ženske pesme. Naježiš se. Ne da se naježim, nego dobijem rubeole. I još na sve to, ne da peva, nego da mu se još pevaju ženske pesme. To je meni. Mogu da, naravno, da slušam, možda da mi peva neko tipa Stoja ili Nada Topčagić ili, ne znam, Živkica Miletić i tako. To su ti terminatori. Ali ovako, ne, ženske pesme su mi mnogo ispod muških. Naravno, ima divnih ženskih pesama, to bez daljnje, pa u osnovu. Ja pevam ženske pesme, ali kažem, eto, ne bih išla da slušam Jašara, a nemam tu vrstu, prosto ja nisam publika. Jasno. I uopšte ne mogu sebe da doživim kao publiku. Isključivo se krećem tamo gde sam izvođač. Ali volim kada mi se negde u nekoj kafanici peva. I to su neka izabrana, probrana mesta i tu za recimo kafanicu, ako me to pitaš, koga bih volela da mi peva, tako to, recimo, to bi bio sigurno Jašar i Nada. Eto, naravno, Stoja i tako. Biće Nada sad uskoro, čini mi se, u dva jelan, pa ćemo zajedno ti jedan nastup malo tamo da uživamo. Da bude što manje, ako što intimnija kafanica. Ma, imamo da dobijemo VIP deo, nemoj da brineš ništa. Zatvoren VIP deo. Samo imaš neki komentar, jeli ti program, aktualne teme, mislim, ja to pratim, ne pratim, ušao Zola, vidim opet ljubavni brodolom između njega i Miljane. Aneli i Janjuš i dalje aktualni. Milena Kačevenda i Ana priča. Ali imaš neki komentar onako kratko na tu temu reality programa, pošto ljudi očekuju da ti prokomentariš? Pa nije, te njihove konfrontacije, to je sad zaista na nekom dečijem nivou. Na nivou obdaništa. I ne drži mi još pažnju. Prošle puta sam rekla da se traži se ozbiljna tema. Još nisu postigli temu. Ovo je sada sve na nivou nekih dečijih igrica bez granica. To je ono vrtić poletarac. Da, žmurke. Tako je, da. Da, dakle ne bi komentarisala. Dakle, pred sobom imaš dva papira. Hoćeš da ugasiš tonove? Naravno, naravno. Da, apsolutno. Dakle, Vesna Vuković-Verni sa mnom dalje u studiju i sad ćemo malo da pređemo na temu za i protiv. Imaš dva papira pred sobom. Ja ću ti čitati neke od tema koje su, ajde da kažemo, manje više tabu u Srbiji, a ti podižeš papir da li si za to ili si protiv toga. Evo da krenemo, na primjer, od lakog pitanja, školske uniforme, njihovo ponovno uvođenje u škole, za ili protiv? Za. Zbog čega za? Treba se objasni. Pa, naravno, ne sad one uniforme tipa 1928. godina, ali mora da postoji, recimo, nešto dobro dizajnirano. Ja sam za to, pa da ne bude uvek isto, pa možda dve, tri vrste uniformi, pa možda dve, tri boje, ali da ipak postoji nešto, ne sad samo zbog one kao socijalne razlike, pa sad neko ima ovo, a neko nema, ne, nego zato što na taj način se daje jedna ozbiljno školstvo. Jednostavno, ne skreće se pažnja. Niko nije sada toliko ugrožen, pogotovo na teritoriji ovde Beograda. Naravno, ti si me pitao generalno, ali sad uvek se baziram na onome gde je najistaknutije, to je ipak Beograd. Niko nije sad ugrožen da ne može sebi da nešto priušti, pogotovo toliko ima ovih prodavnica gde
gde ima i tih razno raznih replika, mislim. Ali deluje mnogo kulturnije i ozbiljnije, jer samo školstvo mora da ima jednu dozu ozbiljnosti. Jednostavno, ako nema ozbiljnosti, ako se sad skreće pažnja na neke stvari i ako mi sad dopustimo da se akcenat umesto na tablu stavi na nečiju garderobu, ne zato što neko nema, nego zato što neko želi da stavi akcenat, onda to ne deluje tako, kako da kažem, autoritativno. A ipak je škola nešto gde se gradi autoritet, na čemu počiva autoritet i uopšte satkana od autoriteta. Tako da sam uvek za to. Naravno, dizajniran u skladu sa vremenom, ne onako... Iz pamtiveka. Pa, naravno. Eutanazija za i protiv, ubistvo iz milosrđa. To je jedna vrlo ozbiljna tema. Jeste, naravno... Jesi li za ili protiv? Isključivo, bez ikakve... Prosto to mi deluje... Ja te razumem što mi to pitaš, ali to mi deluje kao bezumno pitanje. Naravno, ti me pitaš zato što mnogi postavljaju pa hoćeš da čuješ. A eutanazija je u stvari samoubistvo, ali ne od sobstvene ruke, nego od ruke nekoga, ali po sobstvenoj volji. Samo samoubistvo je ogroman greh, najveći. I ono što je Juda sebi učinio kada Juda bio veliki apostol, kada je izdao Gospoda za 30 srebrnjaka i kada nije mogao da se pokaje, nije mogao da se raskaje, nije bilo sile u njemu, nije bilo ljubavi u njemu, on je od muke to uradio i izvršio je, obesio se u jednu granu. To je takozvana Judina njiva tamo u Jerusalimu. I on je na toj grani eksplodirao. On je visio na toj grani, onako naduvavao se i kada je eksplodirao, kažu da su iz njega sedila se ona creva i onaj sok i ono sve, onaj telesni sok naravno. Da. I da je tu prvi put nikla biljka koja se zove duvan. Vrlo simptomatično. Da. Tako kažu. Ali ono što je još frapantnije jeste da je Bog ukazao na tu njivu gde se počinilo to samoubistvo, gde je takav metafizički kuršus uradio samom sebi Juda, da su oni pokušali nekako da tu njivu, što se kaže, jer ona je nikad ništa, nijedan cvet više nije mogao na toj njivi da uspe, oni su pokušali tu njivu da prodaju, da čak i nekim satanistima, ništa nije mogao da uspe, nikakav biznis, 2000 godina, ništa, i na kraju je tu ostavljen i otvoren javni toalet, WC, eto tako da kažem. Bog pokazuje kroz takvog jednog, da kažem, antijunaka, da takve stvari ne prašta, da izdaju ne prašta i da ono što nam je dao kao najveći, jedini zapravo naš kapital, a to je život sada, zemaljski, u ovom vremenu, moramo da živimo junački. Ono što me zanima kao sledeća sekvenca razgovora, dakle, da li si za ili protiv promene pola? To što stalno govorim, sa navršenih 15 godina mladi po zakonu mogu dati pristanak za ovu operaciju, ali se onda postavlja pitanje kako je moguće neko ko ima 15 ili 16 godina nema pravo da, dakle, vozi bez vozačke dozvole i nema pravo glasa, ima pravo da donese odluku o promeni pola. Jeste, to je jedna... Mislim, ja znam da je ovo sad malo kontra priču u kojoj si ti, jer si ti u veri i ti si, dakle, žena koja je... Ne, pa to su pitanje, ja volim, to su, kako da kažem, tekuće pitanje. Tačno. Evo, šta ti kažeš da... I mi obrađujemo, naravno sam protiv. I to ne, isto kao za eutanaziju, tako i za ovo. Što? Zato što je Bog stvorio čoveka muško i žensko. I sada kada mi nismo u veri i kada ne shvatamo koliko je u stvari Bog sve prisutan, on zna naše misli, kako nam je rekao u Evanđelju, svaka dlaka je izbrojana na glavi. On je to rekao, kod njega ne postoji laž, kod njega ništa nije lažno. I sve što je ostavio u Svetom pismu, to je istina. I kada je stvorio Adama,
u kom je dao bukvalno sva moguća zadovoljstva dok se nije desio njegov pad iz tog Edemskog vrta, iz takozvanog Rajskog vrta. Adam je bio sam i Bog koji je komunicirao s njim, on čak nije bio ni obučen, imao je to kao neko eterično telo, tako šetao se u Rajskom vrtu, imao je svoje životinje, dao im imena, on je znao svaku životinju, Bog je dopustio da čak neko koga toliko voli i ceni, koga je stvorio po svom liku, jer je on Adama i ljudi uopšte stvorio po svom liku i naličiju, znači po liku svom. Gledajući Adama koji se osetio u jednom trenutku usamljen, onako u Edemskom vrtu, ko zna posle koliko vremena, odlučio da mu stvori ženu. I stvorio je Evu. Evu je stvorio iz Adamovog rebra. I sad, kada su njih dvoje uživali i kada je Gospod rekao, e, sada možete da se razmnožavate, umnožavate, usledila su deca i Bog je tada rekao, pre nego što sad ne spominjem Kajina i Avelja, znači rekao je, ja sam vam dao život, sad parafraziram, da uživate i da dobijate decu i sva vaša potomstva tako će dobijati decu, jer je to ključna stvar spajanja muškog i ženskog. Znači, taj takozvani deterodni akt, odnosno rađenje. Ali, pošto nas je stvorio kao muško i žensko, on je rekao da će tako biti do kraja sveta i veka. Ne ulazeći uopšte u pitanje da li nekom nešto može da kvrcne, da menja pol i tako dalje. E sada, kada je đavo putem greha, jer đavo vlada putem greha, uspeo od 1789. od veliko-francuske buržoaske revolucije da skloni te miropomazane kraljeve koji su ipak polagali račune Bogu. Oni su bili miropomazani. I još da dovede jednu novu ideju, napravi tle, đavo posle te revolucije pravi tlo jedno, gde dovodi Marksa i Engelsa, ali naravno putem globalista. To je čitava jedna ekipa gde su Marks i Engels prvo izmislili Darvinovu teoriju. To je 1859. godine, izmišljena je na brodu jednom, Darvinova teorija, to im je bilo prilično teško. Kako, šta da urade da prekinu tu ljudsku potrebu da se obraćaju Bogu. Jer tada nije postojala psihijatrija. Postojali su samo duhovnici i svi su išli u crkvu. Nevezano sad da li su ovi katolici ili su pravoslavci, svi su išli u crkvu. Mislim na hrišćane, naravno. Oni su imali svoje duhovnike. Duhovnici su ti koji nas spašavaju od đavola. Međutim, kada se desio ta veliko-francuska buržoaska revolucija, kada su došli psihijatri koji ne mogu da se izbore, u svo poštovanje tog poziva, ali oni ne mogu da se izbore sa demonima, jer to je jedna ogromna sila. To je đavo, to su njegovi. Đavo je u stvari shvatio da vrlo lako može da ovlada ljudskim dušama, jer on se samo i hrani sa ljudskim dušama, i da ih tako konzumira i odvede upravo tamo gde smo pričali malo pre, u pogibelj, u ubistva, u havarisanja, u razdor, u razvrat, u jednu tamu iz koje više nikada ne može da se izađe. Ovo što si me sada malo pre pitao... Za promenu pola, za i protiv. Za promenu pola, pošto je đavo stalno pravio nove patente i prosto čoveka sve više survavao ka sebi, jer on je u paklu dole i pravio ga budalom, rugao se nad njim, on je sada izmislio sve to, naravno, s pomoću globalista. Globalisti su njegova produžena ruka, njegov, da kažem, produžena ruka na zemlji, njegov mozak na zemlji.
On je sada smislio jednu fantastičnu priču, a to je da se time, u stvari, vrlo brzo razruši porodica. Više ne postoji ni muško, ni žensko. Možeš da menjaš. Ti, naravno, sa promenom pola, ti postaješ hendikepiran. Više ne može taj što je promenio pol, niti da pravi decu, niti da rađa, niti ovo, niti ono. Pa kaže, rodila sam, imamo slučaj jedan u javnosti, sad, pa kaže, ja sam, imam decu dok sam bila muško, da. A sada sam žensko. Pa čekaj, ako je to normalno... Pa to govoriš o elektrolit, pretpostavljam. Pa, zašto kao žensko ne napraviš sada decu? Ako je to izvodljivo. Međutim, nije izvodljivo, jer je kao što sam rekao na početku, Bog rekao, do kraja sveta i veka bit će samo muško i žensko. Dobro. Znači, ovo je direktno... Jer svaka promjena pola, ja ne ulazim u to dalje neko... homoseksualac ili lezbijka postoje od kad ikad još od antičke Grčke pa da ne na Iranije, Egipatsko carstvo veliki broj i homoseksualaca i lezbijki i nikada niko od tih velikih ljudi duhovnika i svetitelja posle toga od dolaska Gospoda Isusa Hrista nije ukazivao i nije se prosto nije tražio objašnjenje niti borbu protiv njih. Jer Bog je taj koji će da objasni nama sve. To što je neko homoseksualac ne znači da nije 100 puta bolji čovek od nekoga koji zvanično nije homoseksualac i da nije, ne znam, milosrdan i da ne pomaže i da nije pun ljubavi i tako dalje. I ne možemo sad baš da se uhvatimo za to. Jasno. Za tu jednu stavku, a onda ovo sve drugo da ne vidimo. Jedini problem je taj, kažem, što su negde sami homoseksualci hendikepirani po njihovoj volji za stvaranje porodice. Da. Ali oni to i hoće. Ja imam dosta prijatelja homoseksualca. I oni te podržavaju na nastupima tvojim. Jeste, dolazi oni, ogroman broj ljudi, mislim. Oni, ja kad nekima kažem, pa mora neka beba da se rodi, da. Pa kaže, ne, mi volimo da se mi volimo, da. Ne želimo bebu, jednostavno, i to su čisti računi. To su čisti računi. To je jako, kako da kažem, negde pošteno rečeno i u redu. Ali menjati pol i tražiti sada da muškarac, jedno je kada muškarac voli muškarca, to je nešto drugo. Ali ako muškarac traži da se odrekne sebe kao muškarca i da postane žena, to je nešto peto. Tako da to nikako, to moramo ne da stopiramo, nego to je ta infekcija koja je došla od đavolja sa zapada, gde oni pokušavaju duboko da nas inficiraju, ali ja verujem i znam da do toga neće doći. Legalizacija prostitucije za i protiv? Nikako. Za ili protiv? Što? Kažu da ukoliko se legalizuje prostitucija, da će biti tu nekih prihoda, nema rada na crno. A sad ja postavljam vrlo često to pitanje, ukoliko se dakle, prostitucija legalizuje, da li to direktno udara na porodicu i na kao instituciju? Prvo udara direktno na Bog. Jer sama prostitucija, to je ono, Gospod kaže kod Mojsija u datim, na onim zapisano na pločama zakona, a to je da ne čini preljubu. Kad se kaže ne čini preljubu, to znači ne bludničiti. To nije sad ne čini preljubu, moraš da si u braku, pa to znači ne ulaziti u razvrat. Nije preljuba samo kod onih u braku. Da. Preljuba je uopšte preljuba, taj neko čini preljubu sa Bogom. On vara Boga da je pošten, mislim. Ali evo sad zašto sam protiv? Protiv legalizacije. Zato što je udarit ću sad u koren. Slobodno. Znači, ovo sam objasnila, ali šta je isto tako koren problema jeste što nam te proklete pare ne trebaju. Sve pare i ovo vrlo stojim iza ovih mojih reči i ne postoji demanti ovih mojih reči. Sve pare koje se uzmu na blud i na razvrat su proklete. Proklete za osobu koja zarađuje na taj način, a proklete i za državu i uopšte društvo ako im se te pare
ostave. Tako da, to je otprilike kao proklete pare od kocke. Ne postoji ni jedan bogataš od kocke. Svi su prokleti, svuda se dešavaju neke kardinalne. Kod svih kockara su se dešavale kardinalne stvari. Znači, od zatvaranja porodica, gubitka dece, ovamo, namo, tragedija razno raznih, a isto tako i kod bluda. Mi imamo jedan slučaj, mislim da sam jedan put to spominjala kod tebe, one Ann Nicole Smith. Ona je vrlo brzo došla do nekih 90 miliona evra od onog 81-godišnjeg umirućeg bogataša. A onda posle toga je doživjela da ju se sin razboli, da umre drugi sin, i ona je isto tako sa nepunih 40 godina umrla na jedan vrlo čudan način, ne znam se zapravo kako, ali završila je život. Znači, ne postoji neko ko je mogao dugo da uživa. Može trenutno, može 5 godina, 10. Sitna zadovoljstva trenutno. I tako dalje. Ali to su proklete pare i nama zaista takve proklete pare ne trebaju. Za i protiv seksa pre braka. Dakle, imamo ljude koji se odlučuju da nemaju seks pre braka, pa onda imamo neke devojke, žene koje donesu tu odluku da ne žele sa svojim partnerom da stupe u intimne odnose pre braka, i onda njih vrlo često muškarci čudno gledaju, posmatraju komentare, kažu nisu svoje, nije ni bitno. Mene zanima, dakle, jesi li za seks ili protiv seksa pre braka, i je li imaš neki tvoj princip, neki tvoj stav, mišljenje, koji je to prosek sastanaka koji treba da imaš sa partnerom pre nego što dođeš u to stanje da budeš sa njim intimna u četiri zide. Da. Devojke, žene, ja bih najradije oba papira. A nema toga, Vesna. Ali pošto ne može, onda sam ipak za. Za seks pre braka. Tako je. Dobro. Zato što nemoguće, moramo da budemo svesni, da je nemoguće menjati svest sad. Prosto i mi živimo u jednom vremenu gde je sve tako brzo ubrzano, gde su se čak odnosi sveli samo na to telesno. Tačno. I sad ako smo dostigli tu, došli, a toliko đavo imanih, pa vidimo da u realitiju, vrcaju đavo imani, vrve. I sad od jedan put da ja kažem ne, ja sam za seks posle braka. Da. A mislim, onda to deluje, onda to nije mudro. Ti si za seks pre braka? Naravno, da. To, dobro, to da. Pa onda to nije mudro, prosto ne može, prvo ne bi to moglo da se usvoji, i nije poenta da mi sad pričamo nešto što nije korisno, nego daj da spašavamo što može da se spasi. Naravno da danas skoro svi imaju seks pred braka, drugo ne znam se nikad će ući u brak. To nisu ona vremena kao sad, zna se, od 21. do 23. voziš u brak, pa ti ako možeš, strpi se do 21. Još dve godine, da, ili godinu dana. I tako, znači to nije više to vreme. Ovo je vreme da se što kasnije ulazi u brak, ali jako važno, čak i ako se desi te neke katastrofalna neka iskušenja, jer ja malo pa čujem što od muškaraca, što žena, nesrećan sam, nesrećna sam, ne ide mi ljubav, ili u stvari ja skoro i da ne znam da se neku pohvalio da mu ide u ljubavi, da mu ide u ljubavi od 20 do 50 do 60 godina. Evo, pravo si u potpunosti. Evo, ne znam da možeš ti da me demantuješ, da li si čuo u potpunosti si u pravu. Ja znam brakove koji su izgrađeni, koji traju dugi niz godina i to lepo funkcioniše, oni jako lepo žive, ali ljudi koji su u nekoj potražnji kada je reč o ljubavi stalno kukaju i ne mogu da nađu partnerku, ne mogu da nađu partnera. Ali ovo sam samo teo da te pitam. Dakle, kako danas muškarci gledaju na te devojke koje već na prvom sastanku legnu u krevet sa njima? Jel oni ih gledaju kao neke žene lakog morala, ili prosto to trend 21. veka, pa ide, podrazumeva se da može i ne mora? Ne, zaista to je pitanje uvek aktualno. To sad nema nikakve veze sa... Naravno. Dalje to, pa to, upravo ti đavo imani što to rade u realitiju, oni su najbolji pokazatelj kako su izduvali. I kako neće niko da obraća pažnju, jem što su ludi, jem đavo imani, ali i to im je bio sistem odmah na prvu loptu dati. To je nešto kardinalno, to je katastrofalno spavati sa muškarcem. Prvo večer. Da, neću kažem muškarac da spava sa ženom, pošto ipak to se drugačije tretira. Da, ja pričam o ženama ovde. Da, o ženama, da. To je katastrofalno. Drugim rečima, to znači bela zastavica. Jer
koliko god da, eto, ne znam, da uzmemo čak i hipotetički da je neka bila 15 godina u nekom zatvoru, u samostanu, pa eto, baš hoće iz principa da spava s nekim na prvo veče, tumačila bi se drugačije. Tumačila bi se kao bezumna, kao budala, jer prosto nije stvar uopšte da se uđe sa nekim, a da tu osobu ne poznaješ. Mora da postoji jedna uvertira, jedna takozvana predigra da znamo. Najlekše je da se dva tela spoje, da se istrljaju, orgazam i tako, to je najmanji problem. Ali da li će nam se duše spojiti i naravno ako su duše, tu i intelekt, jer ne možemo da se osjećamo ako razmišljamo u suprotnom pravcu, to je nešto drugo. I onda čak i da ta osoba ima neki potencijal, eto, ono što kaže, ustala je na levu nogu, desilo je se da je spavala prvu noć, ona gubi sve poene kod tog muškarca, tog što bi možda i mogao da bude zanimljiv za dalju saradnju. Tako da je to katastrofalno. To ne može nikada da donese rezultate i nikada se ni jedna osoba koja je to uradila na prvo veče nije mogla više u nečijoj glavi. Pričamo o kvalitetnim muškarcima, ne pričamo naravno. Mi ovdje nije pričamo uglavnom o kvalitetnim ljudima, gotovo uvek. Pa tako je. Nije mogla dalje da profitira u glavi kvalitetnog muškarca. Tačno. E sad, ono što moram da te pitam, šta kažeš za odluku žena da nemaju decu, za i protiv? Dakle, odluka žena koje imaju tu mogućnost da rode, da budu majke, ali prosto odnesu odluku i kažu, ne želim imam decu, želim da gradim svoju karijeru, želim da budem individuo za sebe, jednostavno želim da budem majka. Pa eto, to kada kaže neko, postoje zaista žene koje nisu za decu, nemaju istančan majčinski instinkt i one nisu. I možda je to negde i pošteno. Da. Pritom, poznajem dve, tri, one su zaista kao prijatelji, imaju puno ljubavi, vole da se druže i da pomažu drugima, sve to stoji, ali nisu za decu, ne mogu, nisu, prosto to ne možemo sad, to je jako složena tema, trebalo bi nam tri emisije da objašnjavamo, i to mi je negde pošteno i u redu. Ali ako kaže preče mi je karijera od dece, e, to je već menja situaciju. To mi deluje apsolutno bezumno, to deluje kao neko ko nije dostojan da se zove čovek. Dobro. Istopolni brakovi, za ili protiv? Malo pre si mi objasnila. Da. Ja imam prijatelje, zaista ih imam. 80% su oni. 20% su ovi drugi. Dobro. 80% ljudi tih čine mojih prijatelja, poznanika, nije važno, su homoseksualci. I tako je od malih nogu. I tako ja volim njihovu kreativnost, volim i njihovo zaključivanje. Oni su posebna jedna vrsta, što bi se reklo, koja traži jednu veću pažnju i imate receptore koji čak bolje rade nego kod ovih, da kažem, standardnih. I onako, i željni su više, tako je, željni su i više ljubavi i svega i veći su umetnici i bolje nose sebe negde i sve je to super i to je dobro, ali samo do nivoa zabavljanja. To moji prijatelji svi znaju. Sve što bi se pretočilo u brak, to nikako. A evo zašto, sad ću da ti objasnim. To sam skoro objašnjavala jednom mom prijatelju koji je gej i koji je u vezi jednoj sa vrlo kvalitetnim jednim dečkom, i on je naravno kvalitetan, 2,5 godine, mnogo se vole i tako, pa kaže, mi smo, pa znam ja, kaže, o meni, pa znam da ti nisi za to, ne smijem ni da spominjem tu priču, da mi smo mislili tajno da se uzmemo, rekao, ne, ni tajno, ni javno, nikako, budite zajedno, ali pa znam, ali zašto, pa ali mi bi možda bolje kao negovali decu, oni kao imaju ideju da usvoje decu. Rekao, znaš šta, ja ne sumnjam da biste vi
negovali decu. Ili pružili više ljubavi. Jeste, ali vi ste retki. Jer ako mi to stavimo kao pravilo, onda to znači da onda to mogu i ovi što nemaju, prosto probija se jedan front koji ide ka porodici. I onda dolazi do mešetarenja. Znači, izuzetci nisu pravilo. Ako je ovo izuzetak, to nije. Da bi me shvatio, onda sam ja njemu objasnila, da se on se ne bi uvredio, objasnila jedan kroz moj primer. To je jako zanimljivo. Ovo sledeće. A to je, da ja bez obzira na to koliko se ocrkvenjujem, koliko misionarim, šta sam sve u životu radila, o tome ne treba ni pričati. Mislim, na nivou ocrkvenjavanja, misionarenja i uopšte veze sa crkvom. Da ne pričam o mom liturgijskom životu. Ali, otprilike, to sad ja njemu objašnjavam, to bi otprilike kao kad bih ja rekla, pa dobro, ja mogu da budem popadija. Odnosno, žena sveštenika. A onda bi mi oni rekli, ne, ti nisi dostojna da budeš žena sveštenika. Formalno gledano, ja znam sigurno, evo, gde sam sigurna, da bi kao žena sveštenika, sad kažem hipotetički da mogu da imam te godine, naravno, da znam sigurno da bi moj misionarski rad bio najbolji od svih žena svešteničkih, da bi moja porta bila puna, da bi predavanja bila svaki dan, da bi dolazili, da bi se organizovala razne ekipe, da bi se nosila pomoć svaki dan, da bi uvek bilo mesta za gladne, da bi 24 sata ne bi spavala, pomagala bi, sve to stoji. Ali ja sam pevačica i uopšte ne treba sumnjati u to da bih sve to ispunila. Sve potrebe da budem savršena žena sveštenika. Ali ako bi meni neko to dopustio, a ja sam pevačica, onda se, bez obzira na to kakva sam, i bez obzira što sam napisala i knjigu, i što više vremena provodim u crkvi nego bilo gde. Što mudro zboriš. Ništa, to ništa nije važno. Ali se ruši jedna forma koja je kanonski uređena. Znači, u crkvi je sve kanonski uređeno. Ne može da bude sada pevačica žena svešteniku. Jer, koliko god da ja ispunjavam uslove, ipak sam ja pevačica i krećem se kroz narod. E onda Bog kaže, nisi kanonski za to, ali možeš da imaš svoju drugu trasu gde ćeš, nemoj da se tamo vrtiš oko onoga što nije za tebe. Jer rušiš nešto što je kanonski postavljeno i nije za tebe. Nisi dostojna, ne možeš da budeš popadija, nikada. Ali možeš da budeš u ovim drugim stvarima fantastična. A da i prešišam sve ove popadije i da prešišam, ali ne kroz formu popadije. E, tako isto je onda me ovaj shvatio. Tako isto je ovo. Znači, brak je uređen kanonski, muško i žensko. I dozvolom tog braka mi otvaramo jedan đavolji front gde bi se direktno napala porodica. Zato to mora da bude kanonski uređeno, zato ovo moje mora da bude, pomislim da popadi, kanonski uređeno i to je svetinja. Da li će oni da se vole, to sam mu rekla, vi se volite, ne dirajte tamo gde je svetinja, jer niko ne dira vas. Mi se super slažemo, sve super, ne dirajte kanone, jer ni ja ne smem da diram kanone kada bih htjela, kažem hipotetički. Jasno, ja te razumem što pričaš. Koga ovih dana diraju tvoje koleginice pevačice? U medijima, prosto, na koga napadaju ovih dana? Evo, dolaze nove godine, praznici, počinje post vrlo uskoro. Dakle, koga napadaju tvoje koleginice? Šta ti je mučno da ovih dana čitaš u medijima? Iskreno da ti kažem, ja uopšte ne vidim nikakve napade. Nema, jel? Ja samo vidim neke slike i fotografije, zaista toga se ježim. Pa onda, kako je, ne znam, Ljilja Ljiljić izgledala kad je imala 21 godinu. Hajde da pogledamo njenu sliku kad je imala 21 godinu i onda kao na tim nekim portalima, evo kao šta je ona radila, kako je izgledala kad je imala 21 godinu, evo sa kim sedi.
kad je imala 21 godinu, pa onda kao nikad pokazana slika tamo nekog bračnog para isto, jako popularnog, pa nikad neki, oni su prestali da pričaju, neke slike iz naftalina vade i to kao prisjećanje na te, meni to inače, ja to ne volim kao žal za mladošću, kod mene to ne postoji. Tu smo gde smo. Ne da smo tu gde smo, nego mi smo u sadašnjosti, mi odgovaramo za sadašnjost, mi se borimo. Evo, malo pre si video našeg velikog prijatelja, Dena Miletića. Šta mi je rekao? Da, bio si sve do što mi je. Ne menjaš se nikad lepša. Tako je. Ne menjaš se sve lepša. Tako nešto bilo, da. Da. I čvrsto te je zagrlio. Prosto me pita za formulu. Da, formulu tvog uspeha. Tako je, i ne da me čvrsto zagrlio, nego si ti morao da doneseš one... Da vas razdvajam. Sekač i Čekić, da nas razdvojiš. Da. Eto, znači, i on izgleda fantastično, zaista nikomu ne bi dao. Tačno. E, to je uspeh, jer se niko nije preplatio na godine. Znači, ne postoji osoba koja će ceo život ima 21 godinu. Tačno. Da li ti poznaš neku osobu koja se preplatila na godine? Ne, apsolutno. Meni je Ruška Jakić jednom prilikom u našem razgovoru rekla, samo shvati jednu stvar, u životu se nikada ne broje godine ni pare. Da. I ne treba da broješ godine. Da, ali prosto svako će imati 21 godinu, 22, 23, 28, ali je poenta kako ćemo, kakav odgovor ćemo dati za te godine, kroz vreme, kako smo te godine iskoristili, da li na našu pogibelj, na havarije ili na usavršavanje, i onda kada se mere oni prvi, kada se podloče onako prvi preseci 40 godina, 50 godina, da vidimo kako mi izgledamo. A to znači, da li smo mi pobedili život ili je život pobedio nas? To si lepo rekla. Dakle, tebi koleginice ne smetaju i ovi natpisi po mediji, oči se ne čitaš. Ja uopšte ne čujem, ja ne znam o kojim ti pričaš zaista koleginice. A ima ih mnogo. Ma jeste, ali ništa ne... Izmišljaju događaje, ne bi li bilo u medijima. Pa to je to, ali slike, čak bez reči. One čute. Slika bez tona. One nikad neće reći ovim đavoimanim da su đavoimani. One se... prosto plaše. One su se povukle u neke mišije rupe, gledaju i tako pričaju. Samo o pesmama pričaju. Koga bi sad lakše podnjela u studiju ovde ponovo? Maju Marinković ili Elektrolit? Sa kojom bi radije sedela? To nisu osobe koje su u normalnim situacijama. A ovo su sve vanredne situacije. Znači, ja svesno ulazim u vanrednu situaciju. U normalnim situacijama takve osobe ne mogu da sede preko puta mene i da vode dijalog. Ali kada je nešto vanredno, mi smo imali vanrednu situaciju i tada sa tom Elektrom, jer prosto mora je neko da uđe u to, u taj mulj. Ja sam prinuđena da ulazim u mulj da bih raskomadala đavu imanog i da uđem opet vanredna situacija i u ovoj drugi mulj da bih raskomadala đavu imanog. Znači, to, ja sam lovac na đavo imane. Jasno. Prosto, pa gde ću da ih lovim? Ne mogu da ih lovim. Ali u redovnim situacijama, ne vanrednim situacijama. Ali ja ne mogu ovde kod tebe u ovom tvom saloncu da ih lovim, zato što je ovde sve... Kao doručak kod Tiffany-a. Ti ih ne dovodiš, ali tamo gde se oni pojave, ja ulazim i ne ubijam nikada dva puta. Ja ne vadim, kako se kaže, nož na mrtvo kuče dva puta. Da, moram samo ovo što te pitam za kraj. Da li kombinacija atraktivna žena i neugledan muškarac uvek mora da znači da on ima novac? I da je ona sa njim zbog toga što on ima novac? Atraktivan muškarac i... Ne, atraktivna žena i neugledan muškarac. Da li to znači da je atraktivna žena sa njim upravo zbog toga što on ima para? Da, ali zavisi što to znači. To je sa širok pojam atraktivna žena. Što znači to atraktivno? Ono što je za mene atraktivno, to nije... Ako misliš na... Ako je atraktivnost, ona standardna na koju aludiraš, tipa silikon u zadnjici, silikon u grudima, napumpana usta, skraćeno ovo, dorađeno ovo, mačije oči i tako dalje, to znači... Kučije uši. Pa to znači da taj nesrećnik mora da ima novčanik. Jasno. Misterije crne žene. Knjiga, dakle, pomenuo se me na početku mog i tvog razgovora, bila je bestseller u 2022. godini, bestseller u 2023. godini i ljudi znaju dobro poznat broj telefona koji ja više puta volim da ti pominješ, kako mogu da naruče, dakle, roman sa posvetom, jer su meni slali poruke ljudi na Instagramu kako mogu da dođu do romana. Tako je, to je zaista roman koji je unikatan. Jeste. Unikatan. Ne bestseller, unikatan, bravo. Jeste, jednostavno
takav roman ne može da napiše neko ko nije to sve proživeo i ostao živ. A onako kako su mi rekli, kako ja znam, ja sam jedna u milion. Znači, bukvalno mi. Sve to šta se dešavalo i što sam videla. I ne samo kroz moj život. Taj roman je detektivski. Taj roman je pisan pod blagoslovom. To je roman sa prebogatim teološkim znanjem, otkrivanjem, istorijski prebogat. Sve ono gde su nas lagali kroz školstvo, a jako su nas lagali, odnosno učili smo pogrešne stvari od Darvina pa nadalje, sve je to uspelo da napravi jednu klimu gde bi se kao posledica projavili i pojavili upravo ovi o kojima ja pričam, o kojima pričam u romanu. A to je tamo gde nema Boga, mi smo živali u komunističkom vremenu i gde je komunizam i tekako pustio ogromne duboke korene, tu se stvara savršena klima i utočište za đavola. I đavol uvek ima svoje vojnike, njegovi vojnici su veštice, odnosno magijaši, odnosno magovi, o kojima, to moram samo da dodam, zato što malo pa čujem kako može neko kao da ide u crkvu, a da veruje u magiju. To je pitanje nekoga ko apsolutno ništa ne zna, ko nikada nije ušao u crkvu, ko nije pročitao Sveto pismo, pa celo Sveto pismo je upravo priča o tome. Sveti Jovan Bogoslov, to je omiljeni apostol gospodnji, kad mu je onaj što je stavio svoju glavu na grudi Isusa Hrista, pa celo njegovo evanđelje je borba protiv demona, protiv đavo imani, pa čitavo njegovo žitije je borba protiv magova. Pa šta je radio onom tamo Kinopsu? To ljudi trebaju da pročitaju. Samo čuveno magijašu Kinopsu. Šta je radio? Pa prosto to je nešto što je van svake pameti. Pa crkva zato i postoji da nas zaštiti od demona, od magova, od vračeva. I da mi, naravno, konektovani sa Bogom, rastemo. Tačno. Broj telefona za poručbinu knjige. Broj telefona je 065-452-0109. Znači, još jedan put. Ja volim kad ti to ponavljaš. Tri puta, bre, pa tri puta. 065-452-0109. Još jednom. I još jednom za tebe. 065-452-0109. Bravo. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa tobom. Mislim se danas bila baš onako iskrena kao i uvek, ali danas je baš bila vrlo konkretna i vrlo u metu i ljudima objasnili da neke stvari ili treba da čine ili ne treba da čine. Tako je, tako, uživo. A to je ta tvoja dobra misija, ali tako? Mislim, ti uvijek imaš dobru misiju. Naravno, moramo da misionarimo. Bez misionarenja, đavo imani će voditi kola. Prelepo izgledaš. E, hvala. Da, prelepo. Baš lepo. Izgledaš ono, što bi rekli, top of the tops. Ja mislim da mi Bela ipak najbolje stoji. Ne, prelepo ti stoji. Ti si meni uvek lepa, ali danas si mi posebno lepa. U ostalom, to nisu samo moje reči, nego su to i reči profesora doktora Dejana Miletića, direktora Centra za globalizaciju. Tako je, tako je. Prosto kako je raširio ruke i kako me uhvatio u zagrlje i privuko, ali da ti u tom trenutku imaš kod sebe sekač i čekić. Tačno. Ja ne znam da li si ti napravio taj plan, sa njim ne bi trebao nije. Pa znao sam da će biti, znao sam da će se oduševiti, ali ne u toj meri. Znao sam da on tebe obožava, ali u toj meri da ne može da se otrgne od tebe. I sakrio si iza. Ti znaš da se otrov čuva u malim bočicama. Mislim, ja ne, svaka čast za pripravnost. Hvala ti puno. Namerno si to uradio da bi nas razdvojio. Naravno, da bi mogla da uđeš u studio. Izvini, samo mi kaži gde si uzeo sekač i čekić. Imam ja to u svojim, kako se to kaže, odajem ovde na televiziji. Tvoja lična radionica ili ovde? Moja lična radionica. Znači, od kuće si ponao? Naravno, u slučaju da ti budeš napadnuta, da mogu da te zaštitim. Ne, verovatno. Ja sada kapituliram. Bravo. Za ili protiv, to je to. Mnogo ti hvala, Vesna. Bilo je zadovoljstvo. Dena. Da, za Denom uvek, apsolutno. Hvala ti mnogo, Vesna. Divno si izgledala, divna je bila priča. Hvala vama što ste bili ova dva sata sa mnom. Hvala mojim gostima koji su bili u prvom, drugom i trećem delu jutarnjeg programa. Hvala butiku muških odela Zid 2. Obiliće venac, dakle šta god vam treba, butik muških odela Zid 2. Mi se vidimo sutra u isto vreme, isto mesto. Hvala moje režiji, hvala vam kameramanu Aleksi. Volim vas, grlim vas, ljubim vas, odjava, čao, čao, čao.